ja sam Maja, vi se nalazite na kanalu Maš Beauty. Danas sam vam pripremila video o tome kako možete da napravite same fiksator i primer kod svoje kuće, tako da nešto vrlo jednostavno, vrlo dobro za vašu kožu, a pritom jako povoljno, tako da ako vidite kako se pravi, ostanite ga. Dakle, proces je vrlo jednostavan. Ja sam izabrala flašicu od Fix Plusa zato što je nekako jako čvrsta, jako mi se sviđa ovaj sprej gore, a prosto prazna mi je flašica, bilo mi je prosto žao da je bacim, tako da sam rešila u ovome da napravim i naravno sada ću prvo da probam na svojoj koži. Generalno ovo se jako lako pravi i sadrži jako dobar sastojak koji je idealan za vašu kožu, a to je glicerin, tako da u nastavku ćete da vidite kako se jako jednostavno, a jako dobro za vašu kožu može napraviti primer i fiksator. Dakle, ja sam uzela ovu flašicu u koju sam sipala 1/3 vode, dakle ova flašica ima 30 ml, ja sam sipala 10 ml vode i 20 ml tečnog glicerina i naravno u to sam prsnula neki parfum koji baš volim miris, a nije prejak, tako da prosto želela sam da je to bude mirišljavo, a i glicerin ima malo lepljikav finiš, tako da jako je dobar pre šminkanja, prosto da bi vam držao šminku tu gde treba da bude, a i jako je dobar za kožu, tako da zaista je dobar i nakon šminkanja jer vam lepo ufiksira šminku i ne da vam to mrda nigde, tako da zaista vidjet ćete i sami da je to onako baš must have proizvod koji prosto možete sami da napravite za jako malu cifru novca. Ako vam se svideo video, obavezno ga lajkujte i pretplatite se na moj kanal i obavezno kliknite na zvonce jer ćete tako biti u toku svaki put kad izbacim neki novi video. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se naravno u sledećem videu. Ćao!